Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelja lule, ja sam Goran i danas ću opet malo da se opuštam uz lulu. Naime, nešto sam malo ranije došao s posla, nešto sam pojeo i rekao da iskoristim vreme dok sam sam, da se malo opustim, da zapalim lulu i da malo pričamo o nekim stvarima koje zauzimaju opšte mesto u ovom našem svetu, odnosno koje se tiču ovog našeg divnog hobija, lula i duvana za lule. Danas ću da punim ovu italijansku Venini lulu, koja ima neku svoju priču. Legenda kaže. Naime, ova lula je kupljena na buvljoj pijaci u Zemunu. Išli smo Sale i ja jedan dan, kao što to neretko i radimo, mada je Sale dosta češći od mene u tome, jer Sale ode rano na buvlju pijacu, tako da pokupi u principu sve što ima da se nađe tamo i šalim se. Zajedno smo bili jedan dan i vidjeli smo nekog od prodavaca koji je na svom koferu držao neku malu lulicu. Prišli smo i Sale je pitao pošto je ta lula. Da se razumemo, Sale ume to da radi. Ja nisam takav, ja sam, ajde da kažem, naivan. Nisam ja za cenkanja, za trgovinu i za pogađanja sa trgovcima. Čovjek mu je rekao da to nije jedina lula koju on ima, da ima još u koferu lula. Otvorio je kofer i u tom trenutku sam ja ugledao ovu lulu i oči su mi ispale. Sad, ja ne umem, Sale bi to mogao da imitira najbolje kako sam ja odreagovao, otprilike sam rekao Venini. Sva sreća, pa ovaj trgovac to nije baš najbolje čuo ili nije najbolje skapirao da sam se ja toliko primio, da tako kažem, na ovu lulu i na kraju smo, odnosno Sale je uspeo da se pogodi sa tim čovekom, bilo je tu još nekih lulica, sve đuture je uzeo i među tim lulama je bila i ova predivna Venini lula. Jako lepa lula, predivan vres, izuzetno lepa, duboka žarnica, mada ja u principu ne volim prevelike lule i prevelike žarnice, neka sredina je tu za mene najbolja. Kažu da, kad me pitaju ljudi koliko će da im traje određena količina duvana, pa ja nekako uvek odgovorim da jedna osrednja žarnica lule primi otprilike nekih 3 grama, da kažem, duvana. Eto, čisto da i sa vama to podelim, lulaška trivija, što bi se reklo. Duvan koji ću da punim u ovu lulu je jedan jako lep duvan koji ima da se nabavi, ima ga u prodaji. Cena mu je onako, nije baš, da kažemo, od najjeftinijih, ali je jedna prelepa mešavina, a i samo ime te mešavine to kaže. Naime, danas ću da punim Samuel Gevet Perfection. Priča oko ovog duvana, legenda kaže, je ta da je neki lokalni
čovjek prolazio pored radnje Samuela Gevita, odnosno porodice Gevit, i hteo je da kupi neki duvan, međutim tog duvana nije bilo i zamolio je gospodina Samuela Gevita da mu napravi neku mešavinu koja bi se njemu dopala, a da liči na onaj duvan koji je on volao da puši. Gospodin Gevit mu je napravio mešavinu, on je tu mešavinu napunio u lulu i kažu da je uzviknuo "This is perfection". Tako je ovaj duvan dobio ime. Znači, perfection. Ovaj konkretno duvan je onako malo odstajao, to je iz januara prošle godine. Znači, da kažemo 1,5 dana skoro da ima. Engleska je, odnosno balkanska mešavina, Virginija, orijentalni duvan i Latakija. Kažu da je aroma vanila, ja tu vanilu skoro da ne osjećam, ako je uopšte i osjećam. Da. Klasična balkanska mešavina, osjeća se lepo Latakija, osjeća se i ta Virginija i ima malo te cvetne note koju orijental obično nudi. Dakle, palimo Samuel Gevit Perfection. Zaboravio sam da stavim ovde tacnu, tako da ću to na stolu da uradim, nećete mi zameriti, ali evo, vidite kako taj duvan izgleda. Klasična, znači balkanska, klasična balkanska mešavina koja u sebi ima Virginiju, orijentalni duvan i Latakiju. Kao što to obično radim, ovu lulu ću napuniti Frankovom metodom. Dakle, stavljam duvan u žarnicu, koliko može da stane, bez nekog pritiska, do vrha. Zatim uzimam prstohvat duvana, stavljam ga na vrh, pokrivam palcem, sklonit ću ovaj višak koji je ovde, malo sam previše stavio, i prosto ga pakujem, preklapam. Malo zavrtim, savršeno. Ostatak duvana ću da vratim u teglu. Sad, ovaj duvan nije u originalnom pakovanju, nego je u tegli. Samo da vratim ovo. Evo ga. Ali, evo, pokazat ću vam sliku kako taj duvan izgleda u konzervi. Ide slika. Eto, sad ste vidjeli kako izgleda tegla, odnosno konzerva ovog duvana. Da, htio sam da vam pokažem jednu malu lulicu. Vole ljudi da pokazuju male lulice. Ovo je francuska lulica koja se zove Dr. Plumb. Video sam i manje, ali pogledajte kakvo je ovo umeće. Gledajte kako je čovjek napravio lulicu. Evo. Vidite kolicka je. Evo da je uporedimo sa ovom Venini lulom.
Pogledajte. Malecka. Dobro. Ajme da pripalimo. Pretpalimo. Tamper. Napravili smo pepeo i sad smo ga izravnali. A sad pravimo žar. Eto. Malo me je gricnuo na startu. Ali to je u mom slučaju očekivano. Čim ima malo Virginije, malo više Virginije, ovde ima malo više Virginije, doduše pola Virginija Orientala, takije nema toliko puno, ali ja tu vanilu nešto ne osjećam. Sad je već prava stvar. Naravno, čokoladno mleko neizbežno. Sledeći put obećavam, palit ću neku Virginiju. Malo da promenimo. Prošli put sam palio latakijsku mešavinu, ovaj put takođe, Perfection. Premda kažem, nema toliko latakije u Semi-Lagevit Perfectionu kao što ima u nekim drugim mešavinama i ne osjeća se toliko. Ali je odlična mešavina. Taj ugriz od početka je potpuno sada zanemaren. Znači, blagonaklona, lepa, prijetna mešavina. Nije toliko jak, tako da može da se puši ceo dan. Svaki dan. Mada ima prilikom retrohejla kroz nos kada ispustim dim, osjeća se taj orijental lepo. Nije toliko biberasto koliko je to neko začinske te neke note, spicy što bi rekli. Prošli put, u prošlom klipu, sam vam pričao o onom Oxy Poweru. Snike sam čistio, pa se ugasilo svetlo na kameri, odnosno na telefonu. Ja sam potpuno zaboravio
da sam o tome uopšte pričao. Naime, da podelim s vama utiske. Moji usnici su čisti. Nemam trenutno neku lulu koja je u takvom stanju da je usnik baš oksidirao, da bih mogao da izvučem neki veliki zaključak. Moji čak i ebonitni i ti vulkanitni usnici su relativno čisti. Ja ih održavam redovno, svaki put kad lulu završim, ja to lepo očistim, spremim, stavim na mesto, povremeno stavljam taj tečni parafin ili nešto drugo da bi malo osvežio usnike. Ali postupak, to pričam vama koji nemate uslove da radite pravu restauraciju lula, odnosno nemate te rotacione mašine kojima se radi poliranje usnika, čišćenje usnika, pa i drveta. Kakav je pepeo. Beo, savršen. Postupak je naime sledeći. Drži se u tom oksiju, možete koristiti taj iz DM-a, možete da koristite i onaj neki veniš, mada je ovaj, kažu, mnogo bolji. Ali ja opet ne mogu da vam ništa kažem o tome, zato što ta 4 usnika koje sam ja stavio su bila relativno čista. A i ono malo ovde od zuba što je bilo, to sam kasnije očistio, tako da... Ali treba da odstoji neko vreme, od par sati do dan, dva, kako god, zavisi u kom je stanju taj usnik, koliko je oksidirao. A oksidirani usnici, to znate, oni su zeleni, žuto-zeleni, odvratni. Posle toga sledi ono što Sale kaže, dobijanje artritisa. Dakle, takve usnike posle toga cif kremom, pa može čak i cif praškom, zašto da ne, treba dobro trljati, dok ne dobijete, kako reče Sale, artritis. Neki kažu da je to dobro raditi nekom krpicom ili ovim ili onim. Ja koristim Texas platno, ono je malo kruće, malo je tvrđe i mislim da skraćuje vreme poliranja. Pravi majstori to rade na neki drugi način. Ostavit ćemo njima da govore o tome. Ali, da bi dobili neki sjaj usnika posle držanja u oksiju, treba dobro usnik trljati. Posle toga se osuši, prebriše se i ja obično nanesem tečni parafin, ostavim da stoji nekih pola sata namazan tim tečnim parafinom i onda ga mekom krpicom lepo obrišem, utrljam taj parafin dobro u usnik, a tečni parafin može da se koristi i za drvo. I to bi otprilike bilo to. Znači, potrebno vam je dosta strpljenja, dosta posla i vremena, ali rezultat ne izostaje. Opet kažem, u zavisnosti od toga koliko je taj usnik prljav, odnosno u kakvom stanju je taj usnik bio kad ste tu lulu uzeli. To se obično, to važi obično za lule koje se uzimaju u antikvarnicama, po buvljim pijacama, na nekim tezgama i tako dalje. Znači, tiče se polovnih
estate lula. Sva sreća, pa mi u klubu imamo ljude koji se bave restauracijom, koji nabavljaju takve lule polovne i dovode ih u stanje kao da su nove. Znači, sve što je potrebno da urade sa jednom estate polovnom lulom, oni to urade i ta lula, ja ih bar tretiram kao da su nove kada uzmem od ljudi koji se takvim poslom bave. Ima ih nekoliko kod nas koji u klubu to već zna. Takođe, postoje i majstori lulari koji izrađuju lule i njih ima nekoliko u našem klubu. Pa ko voli lule ručne izrade, takozvane artizan lule, eto može se obrati i njima. Tu je i naravno majstor Beba za asesoare od drveta, što će reći stalaže, rotacione stalaže, kabineti, humidori za one koji vole da puše cigare, ja volim, i tako dalje, i tako dalje. Napravili smo lep logo, odnosno naš brat Miša Jež je napravio, po mom mišljenju, odličan logo. Zamolili smo, odnosno sam se ponudio naš brat Nidža, koji je na brodu, putuje, radi na brodu i putuje, ima priliku da nam odštampa, odnosno napravi značke sa logom kluba. To je znači u planu. I treba da se nađemo, nas par, i da dogovorimo šta bi još od tih, pa da ih nazovem promo materijala kluba, moglo da se radi. Nalepnice, majice, šolje, upaljači sa logom i tako dalje, i tako dalje. Znate već da svašta nešto može da se napravi u današnje vreme i da se ištampa na bilo kom materijalu. Preporučujem ovaj duvan, baš od srca preporučujem da ga probate ako do sad niste. A sledeći put ću gledati da to bude neka lepa Virginija. Imam ja tu dosta Virginije i u zalihama i ovako i onako, ali čekam da mi stigne. Trenutno sam ostao bez Virginije koju imam u redovnoj rotaciji i čekam svaki dan da stigne. Međutim, sa našom poštom je uvijek neki problem. Ja ne znam, eto, naručio sam neki paket još polovinom prošlog meseca. I imaju sad na Smoking Pipesu sad i taj tracking, možda se prati taj neki najjeftiniji shipping. I kaže, početkom ovog meseca, 4. i 5. package delivery missed. Tako piše. Bio sam u pošti, nemaju pojma ljudi, ne znaju šta da mi kažu.
traže mi neki njihov broj koji ja nemam, ja imam onaj broj koji sam dobio od sajta sa kog sam naručio, ali me uveravaju da ću taj paket da dobijem, znajući naše ljude na carini u pošti. Neću da grešim dušu, ali ima svakakvih ljudi. Pošto su cigare u pitanju, opet kažem, neću grešim dušu, ali ako je to završilo kod nekoga, nek mu je sa srećom, šta da mu kažem. Kod nekoga od ljudi koji rade u te dve institucije. Ajde, ja želim da verujem da će taj paket da stigne, ali svakako ova Virginija, nju čekam, nju sam nešto kasnije naručio, a to je, već sam pričao o tom duvanu, Luxury Twist Flake PS 402 stok je bio. Ako se sećate, to su oni kvadrati, flejkovi u kvadratu. Jako lepa Virginija. I kod mene u redovnoj rotaciji. Dakle, ajde, kad već pričamo o nekoj mojoj redovnoj rotaciji, mora da bude neka balkanska mešavina, odnosno u zalihama imam gomilu Father Dempsey-a. Znači, Father Dempsey je jedan od balkanskih duvana ili engleskih, balkanskih, kako vam je zgodnije, mešavina koje volim da palim. Ja nabavljam uglavnom duvan u bulku, odnosno u infuziji, a na Smoking Pipesu može da se nabavi takav duvan, čak taj recimo Luxury Twist Flake samo u bulku i može da se nabavi. Inače ga nema u konzervama. On se i pravi tako. Dakle, tu je engleska mešavina, obično je to Father Dempsey, mada imam tu i imam svakakvih. Naravno, Pirate Cake, bez njega ništa, mislim, uvek mora da bude tu. A isto tako pričam i za Luxury Twist Flake, i eto, desilo mi se iz nekog glupog razloga da sam ostao trenutno bez njega. Imam tu nekih drugih Virginija i Vapera, što u flejkovima, što u ribonu, kako god, ali drugi duvan koji je u rotaciji je taj Luxury Twist Flake. Lepa Virginija. To je, da kažemo, must have, mada sad sam sebi uskačem u usta, da eto, ostao sam bez Luxury Twist Flake-a mojom nekom glupošću. I treći duvan koji je u meni u redovnoj rotaciji je Aromatic English. Mislim da je Sutcliffe. Mislim da jeste. To je onako više aromatik nego što je Englez, imala takije u sebi i sve to, ali je aroma koja meni i mojoj okolini, što je mnogo bitnije, prija. Mogu da ga pušim, znači nisam aromatičar, ne volim toliko aromatike, ali eto, taj Aromatic English ima jako meni prijatnu aromu i dopada se moje okolini, što će reći mogu na poslu da ga zapalim. I eto, taj melanž, uvek ga negde imam, ima ga i ovde kod nas u slobodnoj prodaji, tako da melanž uvek negde mogu da iskopam, uvek ga nosim, prijatan je svima, mislim na room note, mislim na uglavnom svima, svima malo ja preterujem, znači uglavnom se ljudima dopada taj neki specifičan miris melanža koji ja ne mogu da definišem. Neki kolač jeste svakako. Da li je
nekom je čokolada, nekom cheesecake, nekom je, ne znam, karamela, ali svakako je prijatan i za okolinu, a meni ne smeta da pušim melanž. I eto, to su ta neka 3 duvana ili 3 vrste duvana koje imam u redovnoj rotaciji. Što se engleskih duvana tiče, a ima ih u bulku, sa smoking pipesa, ako nekoga zanima, voli latakijske mešavine, moje preporuke bi bile, pored Father Dempsey-a, moje preporuke, govorim o bulku, znači samo o bulku sad trenutno govorim, moje preporuke osim Father Dempsey-a su Star of the East, Engine 99, to je u stvari Pirate Cake plus Red Odessa, crvena Virginija. Znači u Pirate Cake-u nema Virginije, samo Burley, Oriental i Latakija, dosta Latakije, mislim da je neki 70-75%, tako piše. A u Engine 99 je dodata i Red Odessa, crvena Virginija. Zatim Arango, Balkan Supreme. To je duvan koji je osvojio nagradu u Chicago Pipe Show 2014. godine kao najbolja balkanska mešavina, predivan jedan duvan. Arango inače ne pravi, on pravi samo samo tu mešavinu za lulu. Bave se nekim drugim stvarima, prave cigare i neke druge stvari, ali imaju tu jednu mešavinu, Balkan Supreme, koji je jako, jako lep. Pa zatim tu je Old Professor, na primer. Čega još mogu da se setim? Stao mi mozak, ali dovoljno, eto, tih nekih par mešavina, ko želi da proba lepe balkanske mešavine, to je neka moja topla preporuka. I to je to. Što se konzervi tiče, Pirate Cake, rekao sam, to mi je uvek tu. I jako volim GLP-sove mešavine. Naročito te njegove Engleze. To je savršeno. Ne znam gde su oni tu vanilu iskopali, ali ovo je meni savršeno balansirana balkanska mešavina bez ikakve dodate arome. Mada opet pričali smo prošli put, svako od nas drugačije osjeća. Ja, na primer, ako pušim Father Dempsey i izađem nešto napolje da završim, kad se vratim nazad u stan, meni stan miriše na krofne. Ne mogu to da objasnim. A verovatno nekome Latakija miriše na vanilu, razni smo ljudi, čudilo bi me, ali ovde vanile nema. Nikakve dodate arome ovde nema. Ovde se lepo osjeća Latakija, mada je nema mnogo, ali lepo se osjeća.
Ovde se lepo osjeća Virginija, sladak je duvan i imate spicy, cvetne note orijentalnog duvana. Ne znam koji je orijentalni duvan u pitanju. Ali ne previše. Znači, nije agresivan duvan. Lagan, fino balansiran, harmonija ukusa. I eto, to bi bilo otprilike to, koliko je to dobro. Toliko bih imao, gledat ću češće da pravimo ovakve klipove gde pričamo dok ne napravim neki od onih klipova koje sam planirao, to su, rekli smo, oni intervju i dok mi neko od vas ne pošalje nešto da postavim. Eto, pravit ću i ovakve klipove, zašto da ne, jer su reakcije vaše na ovakvu vrstu, da kažem, pa eto, ćaskanja, ćaskam sam sa telefonom, ali dobro, zašto da ne. Ako ljudima to prija, zašto da ne. Nebitno, reakcije su dobre, dopada se ljudima ovakvi klipovi, im se dopadaju. Pravit ću i takve klipove i one neke druge. Neke klipove sam izbrisao, imao sam razlog za to, ali možda ću još neke da izbrišem, ali to ne znači da neću napraviti nove po istom pitanju i na iste teme. Eto, ostajte mi zdravo, želim vam puno hladnog dima. Potrudit ću se da ovi klipovi budu nešto malo češći i do sledećeg klipa vidimo se.